Mijanović i iz Batusa su se na sve načine trudili da dodatno ojačaju 70 godina staru oronulu porodičnu kuću kako bi bar delimično bila bezbedna za život. U njoj samohrana majka Sanja živi sa dvojicom sinova i ocem. Živimo od dedine penzije i socijale srpske i dečiji dodatak. I obrađujemo zemlju. Kuća je ova stara, ima 70 godine. U lošim su uslovima, sve vlaga ima, prokišnjava, prozori stari, teško je dosta. Stariji sin Milan seća se i gorih dana svog detinjstva u ovakvim uslovima. Želja mu je da se posle završene škole zaposli kako bi, kako kaže, majci mogao i finansijski da pomogne. Bilo je jako teško za život, nismo imali kupatilo do 2007. godine. Posle, uz pomoć ljudi koji su dosta pomagali, zgradila se kupatilo, sredila se malo kuće, bar na nešto da liči, da ne bude onako staro sve to. Brađujemo zemlju, varemo sve ostalo što treba se radi, sejemo kukuruz, pšenicu. Simeonovićima pomaže veliki broj organizacija i ljudi, a uskoro će dobiti i novu kuću, čiju izgradnju finansira Ministarstvo za zajednice i povratak. Eto, tu kuću sam imao želju, ispunila mi se ta želja. Sad, doći će sve na svoje polako. Planiram da ostanem ovde iz Kosova nigde. Da radimo, da gradimo, da mladi ostaju isto na Kosovo da živu. Za njih se borimo. Simeonovići u Batusu imaju oko 4 hektara obradivog zemljišta koje, kako navode, i pored pritisaka nisu želeli da prodaju.